Odborničku grupu Demokratske stranke Srbije je opozicija lokalnoj vlasti, opozicija DS-u i SPS-u, ali nikad nije bilo opozicija svome gradu, nikad nismo bili opoziciji Inđije. Na istom zadatku se nalazi i vlast i opozicija kada je u pitanju razvoj grada. I zato mi insistiramo toliko na tim prenosima da građani čuju argumente za i protiv i da sutra se odluče ko će zastupati njihove interese. Gomila projekata koji su započeli za vreme vlasti DS-a i DSS-a od 2004. do 2008. nisu završeni i mi smo ih podržali naravno i tokom 2008. i tokom 2009. neki čak i 2010. dolaze na glasanje. Dakle, nemamo nikakav problem da glasamo za stvari i koje smo započeli i koje su dobre i tu ne treba brkati lončiće. Često me na ulici sretnu nezadovoljni građani ovim ili onim i kažu vi niste opozicije, vi ste glasali za ovaj ili onaj predlog. Niko normalno ne može da glasa recimo protiv dolaska Grundfosa u Inđiji. To jeste veliki uspeh lokalne vlasti u prethodne dve ili tri godine što je tu dansku firmu doveo ovde. Vi ste kao predsednik Radio Televizije Inđije bili sa ovom skupštinskom delegacijom u Beču, videli ste koliko teško je izboriti se sa konkurencijom da dovedete bilo koju firmicu u bilo koji grad. Vi ste videli da tamo Mađarska, Rumunija, Bugarska, Hrvatska, Turska, gradovi konkurenti Inđije su Bukureš, Temišvar, Ankara, Istanbul. Pazite, jedna malena Inđija se izborila za to i normalno je da DSS podriž to. I za takve stvari i slične projekte uvek ćemo glasati. Ima i stvari u kojima i projekti koje smo se dogovorili, koje smo zajedno započeli, kao na primjer sportska hala gde predsjednik opštine Ješić, direktor direkcije Ćuruvije i ja smo bili na razgovorima u ministarstvu tadašnjeg sporta pre univerzijade 2007. godine gde smo dobili obećanja od Republike da će isfinansirati praktičnu izgradnju cele hale koja je neka preliminarna vrednost, bila je 6 miliona evra, naše je bilo da obezbedimo papire i zemljište, sve ostalo će Republika finansirati. Mi smo duboko bili u celoj toj priči, DSS je svim svojim snagama podržavao takvu jednu ideju, jer je bila šansa da grad dobije halu praktično besplatno, a za potrebe velikog sportskog događaja kakva je univerzijada.